Meni je žao što smo taj svoj prelepi melos, kakav svet nema, upropastili šljamom kakav svet ima. Sve što ne valja u belom svetu, sa istoka, severa, zapada i juga, sve se slilo u našu izvornu narodnu muziku i zamutilo je do dna, tako da to sad i nije toliko strašno da se nije stvorio jedan ukus loš, dakle neukus. Da generacije koje rastu na tom šljamu belosvetskom nemaju više osjećaj za lepotu. I to je razaranje duše, razaranje nacije, uništavanje jednog naroda. Uništi mu svirku i pesmu, uništi mu jezik, uništi mu pismo. Pogledamo sad, nigde ćirilice, nigde domaćeg imena na firmama, to je vrlo retko. Sve neka strana imena, strane reči, strano čudo. Stranu muziku slušamo kao svoju i to da bar slušamo stranu dobru muziku. Ne dopire ona do nas, dopire ono što je najgore i što samo znači poništavanje svega našeg što vredi.